Boga treba neprestano imati pred sobom, ispovedati se, jer ispovest je svojevrsna duhovna higijena, to je proveravanje sebe. U ispovesti mi nismo dovedeni pred neki sud, pred nekog sudiju koji procenjuje naše postupke i onda za svaki postupak daje neku ocenu. Ispovest je primarno provera svoga duhovnog stanja i provera ispravnosti svog duhovnog života. Mi u ispovesti zapravo iznosimo svoje duhovno stanje pred lice Božje u prisustvu sveštenika. I onda zajedno sa sveštenikom, pre svega kroz molitvu i u molitvi pokušavamo da sagledamo šta je tu valjano i treba potencirati, a šta je tu ono što treba ustraniti i što treba izbjegavati. Na kraju, naravno, dobijemo i neku duhovnu pouku, podršku duhovnu u ispovesti. Ali da ne bude svega toga, ako se trudimo da iskreno iznesemo pred Gospoda ono što mi osjećamo da jeste naše duhovno stanje, to je kao neki rentgen, kao neka odlazak na uspostavljanje dijagnoze. Može da bude i redovna, da kažemo, kontrola. Ne mora da bude uvek razlog i pokretač neko osjećanje promašaja, greha. Neko osjećanje konkretne bolesti za koju tražimo određenu pilulu. Ne, nego to je i provera, sagledavanje svoga stanja. Ne samo introspekcija, nego stavljanje sebe pred sebe i u svetlosti prisustva Božjeg, gde jasno vidimo onda ko smo i šta smo. Dakle, važno je ne odustajati od molitve i upravo tada kad nam ne ide. Nema teže delatnosti i težeg, tako da kažem, rukodelja, težeg duhovnog podviga, duhovne aktivnosti od molitve. To je kao požar koji treba da upališ, a imaš pred sobom ogromnu hrpu grančica veoma natopljenih vodom. I ti sad uzmeš šibicu i počneš da pališ ono, taman kad si upalio, krene dim, pa te guši, pa hoće, neće, pa taman malo misliš uhvatio plamen, ono se ugasi. Pa ponovo, pa 1000 puta tako dok tu mokru gomilu, hrpu grančica ne osušiš dobro i ne krene plamen. Ali kad jedan put krene plamen i kad uhvati to granje, čak onda i da je suvo, ono sažiže sve. Plamen kad se razbukta, kad uđe u šumu, i kiše kad padaju i da je šuma vlažna, taj plamen guta sve pred sobom. Dakle, takva je molitva. Onda se pojave i suze umilenja, suze pokajanja, koje u stvari budu samo ulje na vatru tu molitvenu. I molitva se još više razbuktava, a u tom smirenje je, dakle, prostor u kojem boravi Duh Sveti. Ponavljam, kad učinimo sve što je trebalo i više od toga i osjećamo da smo nedostojne sluge Božje, tada obitava i uspokojava se blagodat Duha Svetoga u nama i oko nas. Zato vidimo u svetiteljima Božjim da su oni ekstremno pojednostavljeni ljudi. Što kaže, u njihovom životu ima nekoliko operacija samo po kojima oni funkcionišu. A sve je prožeto ljubavlju i sve je prožeto radošću. Svaka reč im je natopljena blagodaću Duha Svetoga.